Danas smo odigrali onako, više nešto kažu, takmičarsku utakmicu, onako takmičarski, imali smo i kvalitetnih protivnika koji hoće da igra, koji teže igri i mogli da se vidi onako dosta stvari, lep teren, lep ambijent i samo i vreme je bilo lepše, danas nam se malo poslužilo. Tako da kažem da je dobro, onako, dobra provera za nas. Imali smo period igre da smo bili bolji, dominirali, bili smo nekad i onako inferiorni, ali kažem, to je sve u ono što u svrhu nekog napretka, da vidimo znači, koliko možemo da napredujemo i koliko možemo da tražimo neke stvari da poboljšamo u igri. Momci dobro rade, stvarno nemam zamjerki, verovatno ih stiže malo i umor od svega, ali nadam se da će da ide sve u nekom dobrom pravcu.